A još je rano za tako nešto. Znači, u narednih 10 dana će biti poznata imena. Poznato je da ta procedura će početi od 20. augusta. Za sada su u toku intenzivni razgovori. Mi svakog dana razgovaramo o tome. Tražimo najbolja moguća rešenja. Za sada još ne možemo da kažemo ništa konkretnije o svim tim imenima.